I pozdrav svima ljudi, ja sam Milan sa kanala Milan Pro i danas ćemo da igramo Vesakt meč. I pa ništa nisam menjao u timu, sve je isto. Sad ćemo vidjeti koji je nam protivnik. Ja samo da učita 50%. Ajde to 100. Tako 100%. Da vidimo, protivnik nam je 93. Pa kao mi. Sad ćemo da vidimo kako ćemo da igramo. Evo, počinje. Ja uvek povučam nazad pa šutnem, tako podrešimo manje vremena. Glavom. Ništa. I golman. Gubim 2-0. Evo šutaj, Dele Ali, ništa. Gubimo 3-0, vjerovatno će da bude izgubljen game. I 4-0 gubimo. Ništa za sad. Gubimo, ali možda on izađe pa pobedimo. Evo, great chance. Prečka. I gol. 4-2 gubimo. I prečka. Šut. Offside. Nešto su bolestan. Izvinjavam se. Izgubili smo. Ništa, svaka čast protivniku. Ništa, uskoro ću ući u World Class 2. I da čekam. Možda igram turnir, čak i stani. Turnir. Ko je najmanji protivnik? 89, 87. Protiv ovog 86. Jedan game da odigram pa da vidimo šta će da bude. Mom bratu svoj telefon. Pa ima neki solidan deck. Za početnike. Ovako šut. Odmah akcija Neymar. Koji gol od prečke. Neymar ovo ne maši. I to je to. Dele Ali u 90. Dele Ali u 5. minutu. Da li će Dele još jedan gol? Gol. I great chance. 4-0. 4-0. Da imamo da li ovaj igrač može. Dakle da go. Dobro, ajde opet Neymar. Neymar, Rainbow Flick. I lobuje golmana i gol. 6-0 u 17. minutu. Lob golmana, Bergwijn gol. 7-0. I prečka glavom i za malo. I ovdje gol.
Ću kako odbranio skina. Zicer. Za malo. Ću kakva šansa. Za gol. Ništa, onda šuti, gol. Vadimo 9-0. No i udle gol. Amat. 36. minut. Jedanaest 0, 39. minut. Vodimo.